na nju uvek mogu da računaju kako njena uža, tako i šira porodica, njeni saradnici, mentori i njena firma Kalivita. Ona je prava duplikacija svojih učitelja i mnogima je primer za kopiranje. Neverovatne organizacione sposobnosti, humanost koja prožima svaku njenu ćeliju, želja za napredovanjem i uspehom. Samo su neke njene karakterne osobine koje će dovesti do toga da postane jedna od legendi Kalivite Srbija, ako već to i nije. Ovaj put nastupa sa svojom čarobnom sestrom koja je odlično prati. Pozdravite sa jednim velikim aplauzom Triple Palma menadžera Aleksandra Vukarić. Ne primećujem da uopšte i bilo kakvih problema. Jer nije dobro? Niko? Pa ovo ko Madonna, bubica. Samo nas dve. Ja dobro ovako? Čast mi je i zadovoljstvo da sam ovde i sa vama i danas podeliti priču kako smo sestra i ja počele zajedno da radimo. Naši roditelji su, moja mama i njen otac su rođeni brat i sestra. Iako se dugo nismo videle. Znači, kako to rade sestre? Tako što su konačno počele mnogo više vremena da provode zajedno, pomažu jedna drugoj i smestile smo se među ovako divne i uspešne ljude koji nama pomažu. A kako je to u stvari bilo? Pre godinu i po dana, gde ja skupim hrabrost i upadim telefon. I ovako kažem. Have a nora! Da, sestra tvoja ovde. Da, koliko ti? Te, Noro. Jedva sam skupila hrabrosti posle 20 godina da te pozovem. Ne znam gde ni kako ti desa izgleda. Ne znam ni kako se prezivaš. I zovem tvoju mamu za novu godinu, ovo je posle telefon, i kažem, kako je Nora, ništa me ne pitaj, radi dva posla, mrtva i umar. Zek, kako je privatnik, sve teži i teže. I kažem, pa dobro da je pozovem da je pomogne. Ne, ona nema vremena. I ja, Noro, uopšte nisam htjela da slušam tvoju mamu i ja sam te pozvala. Kad se, sestro moja, vidimo? E, znaš šta, ja stvarno mnogo radim i radim dva posla. Ali možda bi mogli sutra pre podne da se nađem u Novom Merkatoru na Novom Beogradu. Tu radim kao menadžer u sushi restoranu. Dolazi. Ti odgovara oko 11? 11 vidimo se. Važi. Kad smo se dali i ja smo pravitele, ja sam se jako nekako. Kako ste rekli, saobraćajka? Noro, nije saobraćajka, nov kuk. Kako nov kuk, kad si ti u sportu u svoje treće godine? To mi jeste problem. Da sam ja pre 20 godina znala ovo što sada znam, nikada ne bi imala veštački kuk. E vidi, i baš o tome sam htela da pričamo, jako interesantno stvari. Kad bi ti znala da postoji način, da niko nema veštački kuk, da niko ne dobije infarkt, da su svi dobro raspoloženi i zdravi, jel bi te interesovalo to slušati? Jel ti to meni pričaš neku naučnu fantastiku? Ne, ozbiljno. Naravno da bi me interesovalo, ja ne znam koga kako imaš u nebi interesovalo. E, to što si rekla mi se jako sviđa. Vidi, pošto vidim da nemaš vremena, da si jako zauzet, kako bi ja tebi jedan CD pozajmila sada, da ti to pogledaš, ali bi mogla pa sutra da se nađemo u tome. E, pa ja sam ti rekao da ja nemam vremena, radim to ceo dan, ali znaš, imam ideje. Mogla bi da prebacim taj materijal na mobilu. I ovako i nakon svi slušamo muziku u autobusu, a ja bi po 3 sata života svaki dan do posla i nazad. Mogla bi da iskoristi pamet na to vreme. Odlična ideja, uvek si bila kreativac. Nemam ti gospodine mati s CD, ali kao dala sam i CD. Možemo da se nađemo sutra? Sutra dolazim sutra, u isto doba. Ja sam među vremenu preslušala materijal. I kad sam preslušala materijal, neke stvari su mi bile jasne. Naravno da sam imala pitanja za vas. Znaš šta da vam? Kad smo se juče videli i razgovarali, ja sam mislila da ja tu nešto treba da nudim i da prodajem. A u stvari videla sam da je pitanje samo preporuka i reklama. Nešto što mi radimo celog svog života. Jesi. Ja bi u stvari trebala da uradim nešto ovako. Kad razgovaram sa svojim prijateljima, umjesto da kažem znam dobro frizerku, znam odličnu zubarku,
umesto toga, ja treba da kažem, znam neke dobre ljude koji hoće da nam pokažu kako možemo da živimo bolje, da živimo kvalitetnije, da imamo više para, više slobodnog vremena, da živimo sa manje stresa i ono što je jako važno da naučimo da brinemo o svom zdravlju. Kaži ti meni, hoćeš ti mene da upoznaš sa tim ljudima? Naravno, gde si se s nekim upoznala u autobusu, da si slušala CD. A uživo ima info večer, Panora, ima seminara. U tom sede u prvom redu tri ljudi. Znaš kako je, kad se smestiš u njihovo društvo, ta prva dva, tri reda, znaš kako se osjećaš? Ko Laza, sin od moje drugarice među super herojima. Odmah pobiniš njihove pitanje. Jer ja jedno ti ne znam da vidim. Kad pobiniš ovako u prvi reda, vidiš njegov poznat. E, pa to je naša Irena. To je naša rođaka Irena. Ona je dala konta sa svim tim uspešnim ljudima. Pa je tu i direktor za Srbiju i njegova sestra, Eva i ti. Znaš kakve je seminar pravi? Kako zovu predsjednika Vjerija Karnika Lični? Pa i njega možda vidi, pa je tu Papa Mantis također. I to tako kad se smestiš među njima, znaš šta, što kaže je bro, why, hoću da budem superwoman, hoću da budem uspešna, srećna, hoću na dvar. Hoću i ja. Idemo sada. Ja bih rekao da meni ovo liči na neki science fiction, pošto ima super heroja i nisam znala da je Irena super heroj, ali sad sam videla da je jedna. Nego reci ti meni, rekao si mi da ovde može za sat, dva, dnevno, honorarno da se zaradi. Jesi, ajde ti sa mnom po vama da siđemo s pozornice, da ti ja pokažem kako to za sat, dva, dnevno, da ti kažeš da nemaš vremena. Gledaj ovako, ako smo u privatnom biznisu, kao što si ti rekao, ovde smo plaćeni, za to koliki broj ljudi zainteresujemo da počnu da brinu o svom zdravlju i da se priključe karijeri. Ako smo u privatnom biznisu, ajde da vidimo za koliko ljudi ćemo biti plaćeni i to tako što publiku treba mi vaša pomoć. Ide 30 sekundi koji predstavljaju 30 dana u mesecu, ide dobra muzika ispred. Počne muzika, završi se muzika kraj meseca. Svako sa kim se rukuje, mi kažem dobar dan, karirite, super, da ustane i da stoji. I ostane da stoji, može tako? Može. Idemo, moro, pali. Dobar dan, karirite, super. Dobar dan, karirite, odlično rešenje. Dobar dan, karirite, šansa da svako dan. Koliko ljudi noro smo podigli? 5, 6, 7, 8, 9. 9, hvala, sedite. I plaćeni smo za 9. Reklama. I to ti je ovde u Kalibiti negde između 20 i 50 evra. Pa dobro je? Pa dobro je sad dva dnevna, ali ti si meni ovde pričao o nekim trećim zaradima. Pa šta misliš kako možemo više da zaradimo? Pa koji na svaku poslu, radiš više prekovremeno, vikendom, brže, bolje i onda te više plati. Hoćeš ti sad ja brže ne mogu doći tako, je? Hoćeš ti da probaš da više zaradiš? Ajde, može. Može? Može muzika. Malo da se odmorimo i da vidimo koliko ćemo zaraditi. Majke!
Sad stižemo do glavne teme. Koja je tajna share marketinga? Koja je tajna duplikacije, multiplikacije? Da ono što ti i ja znamo i radimo, to isto podučimo druge ljude. I da vidimo koliko ćemo zaraditi. Publiko draga, ovo se odnosi na sve vas, koji vas čeka. Pustite torbe sveske sa strane, sada ćete nam svi trebati. Svako sa kim se Nora rukuje i kaže dobar dan Karivita je super, da ustane i u svojoj okolini da počinje isto to da radi. Je li razumljivo? Da. Nora, Nora ti si u sredini. Dobro, samo vam. Stvar je ozbiljna, spremite se, imamo samo 30 sekundi. Muzika počinje sada. Mi vam želimo puno sreće.